reči sam je inspiracija. Kada sam se učlanio sam, prvenstveno sam mislio da će to da mi pomogne da ugovorim neke nove poslove za firmu koju sam tada radio. Međutim, kasnije s vremenom su kvalitetni ljudi kojima sam bio okružen u samu unapredili mene. To mi je na kraju i pomoglo da se odlučim da sa partnerima pokrenem svoj biznis.